Međunarodni dan džeza 30. april zvanično priznat od organizacije UNESCO na inicijativu jednog od najvećih muzičara 20. veka, legendarnog džez pijaniste i kompozitora Herbija Hancocka, prvi put je zvanično obeležen 2012. godine u mnogim zemljama širom sveta. Cilj je promovisanje međusobnog razumevanja između kultura i nacija, sa akcentom da se džez prizna kao univerzalni jezik slobode. Nashville Jazz Festival, sa kojim radio televizija Carigrad ima plodotvornu saradnju, je veliki muzički događaj u regionu, a Veroljub Radojković Vecko iz Niša je jedan od glavnih promotera ove manifestacije i uopšte pravih muzičkih vrednosti. Jazz jeste sloboda, nije samo način muzičkog izražavanja, već i način života, mišljenja, tolerancija među ljudima, nevezano koje smo nacionalnosti, koje boje kože, mi smo svi jednaki. Bitna je poruka, bitne su dobre misli, pozitivna neka energija, ali radi se o vrlo jednostavnim životnim načelima i zato je to skraćeno u jednu rečenicu. Džez je sloboda. Radojković pozitivno ocenjuje dugogodišnju saradnju Nišvila sa radio televizijom Carigrad. Svih ovih godina ste uz Nišvil jako dobro pratite u najavi i kod ovakvih momenata kada se dešavaju ovakvi jubileji ili namenski, do same kampanje kad krene, kad objavimo program i kad krećemo sa konkretnim informacijama ka medijima, ne samo da objavljujemo ko svira ove godine na Nišvilu. Ja sam jako zadovoljan i sa vašom radiostanicom i televizijom, kamo sreće da ima još više takvih, ima ih, mislim, zaista i u Vojvodini i u užoj Srbiji i na jugu i na zapadu i istoku, ali vaš pristup je zaista specifičan i par možda niških odavde, odakle mi jesmo. Ja bih volio da se to nastavi. Svetski dan džeza obeležava se nizom manifestacija i koncerata u većim kulturnim centrima u Srbiji. Nišvil će organizovati koncerte u Nišu i Vranju, dok je u Beogradu najavljen veliki koncert na Trgu Republike i ekskluzivni džez happening Marcella i njegovog benda Napeti kvintet u Domu omladine.